Dragi prijatelji, dobro nam došli. Mi smo danas predvidjeli jednu redovnu skupštinu udruženja Naše Ognjište koje je organizovano još 2008. godine, ali i prethodnih godina počeo od možda 95. 6. Drugari i prijatelji koji su i članovi ovog udruženja su imali dosta akcija. Ja ću vas kasnije upoznati sa tim delom priče, ali evo ja prvo da vam poželim jedno prijatno druženje, da vam nazdravim svima, pa pripremili smo jedan mali programčić i imat ćete prilike to da vidite i da čujete. I još rečenicu dve, samo što se tiče udruženja Naše Ognjište, mi uvodimo nikakve članarine posebno, ono reda radi smo kazali 1000 dinara od upisa pa do kraja dok traje, o tom potom. Međutim, da krenemo mi polako sa našim, da kažem uslovno rečeno, programom koji smo pripremili za vas. Nadam se da će vam biti prijatno ovde u ovoj velikoj debeloj hladovini, pa da krenemo polako.